I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu Lux TV, ja sam Sale. Danas ćemo pričati o tome šta ćemo snimati u 2015. godini. U 2015. godini ćemo snimati snimat ćemo razne tutoriale u vezi Androida i snimat ćemo gameplay od igrica. Kao što ste mogli primetite na početku klipa novi intro, bacite u komentare da li vam se svidao intro, da li da ga promenimo, i na našoj Facebook stranici smo stavili naš novi logo. Ja sam pravio logo, ko će drugi, zajebam se. Bacite u komentare da li vam se svidao novi logo i novi intro i recite da li šta da menjamo. Sad da se vratimo na našu temu. Mi ćemo u 2015. snimati, u 2015. godini ćemo snimati razne gameplaye, Minecraft, Far Cry, pošto moj drug Đape dobija PlayStation i tamo ćemo snimati FIFA 15, PES, razne igrice, Far Cry, Minecraft, snimat ću ja na mom mobitelu, to jest nekom Alcatelu, da je sranje, ali jebi ga, dok mi se ne vrati Grand Neo. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali i vidimo se vrlo uskoro. Ćao.